Jednu nogu ostavimo uz telo, drugu ispružimo 90 stepeni, zategnemo koleno, stopalo, prste ka sebi, udah i polako spuštamo nogu, izdah. Nogu spuštamo dok god peta ne dodirne podlogu. Ajmo, udah i izdah. Ne žurite kad spuštate nogu. Odlična vežba za lumbalni deo, također dobra za pubove, za noge. Idemo još jednom, gore udah i dole izdah. Ajmo mi druga noga, povuci što više uz telo, noga pravo 90 stepeni, stopalo zategnuto, prste ka sebi, to je udah i izdah. Spuštamo nogu dole da peta dodirne podlogu. Idem udah i izdah. Stopalo je sve vreme zategnuto, prste ka sebi. Gore udah i dole izdah. Ajmo još jednom. Gore udah i dole izdah. Odlično. Ispružimo noge. Ajmo mi sad peta desne noge na prste leve noge. Podižemo noge 90 stepeni, to je udah i polako spuštamo, izdah. Noge gore, udah i polako spuštamo, izdah. Odlično je za vežba za leđa. Gore udah, mobilnost. Polako spuštajte, ne žurite kad spuštate. Odlično. Ajmo mi leva peta na prste desne noge. Podižemo pravo i dole izdah. Još dva puta. Gore udah. Dole izdah. Jednom još jednom. Gore udah. I dole izdah.